U naselju Šume zaseok Dragićevići počelo je asfaltiranje putne trase dugačke oko 1400 metara. Meštani su dugo čekali na ovaj trenutak i vrlo je važan ovaj početak radova, jer kako i oni sami kažu, nedopustivo je da naselje koje se nalazi na oko 4 km od centra Ivanjice nema adekvatan put, posebno jer u tom delu živi veliki broj domaćinstava. Ukupna vrednost radova na ovoj putnoj trasi je 7.309.440 dinara sa PDV-om, a oko 2 miliona dinara za ovaj put su obezbedili meštani. Ostatak je finansirala opština Ivanjica. Asfaltiranje puta je počelo u samim Dragićevićima, a bit će završeno kod mosta koji spaja naselje Senjak sa šumama, jer će na potezu od groblja do mosta postojeći asfaltni put koji je u lošijem stanju biti saniran. Tomo Dragićević je izrazio svoju zahvalnost kako svojim komšijama, tako i ostalima koji su imali sluha za njihove zahteve. To je moja životna želja bila. Teško mi da pričam, da doživim, da dođem u moje selo asfaltom. Živim u Ivanjici 50 godina, ali želja mi bila da dođem u moje selo gde sam ja rođen, gde sam provodio detinjstvo i doživio sam to i želim da živim još mnogo godina da bi ja proveo moje stare dane u mom selu gde sam rođen. To je za mene najveći uspjeh opštine Ivanjice koja je dala donaciju za moje selo Dragićeviće. Ja se njima mnogo zahvaljujem. Ko je na vlasti mi ne interesuje, ali znam ko je na vlasti. To je meni najdraže što sam u mom životu doživeo i želim svima da ovako dožive kao što sam ja doživeo. Vladan Dragićević je rođen u ovom naselju, ovde i živi, a kako i sam kaže, dobro je da je dočekao asfaltiranje. 68 godina sam napunio 3. septembra. Ovo mi je životna šansa koju sad doživim. Da dobijemo i asfalt. Što ću reći, mogu se zahvaliti građanima koji su učestvovali u izgradnji asfalta, Skupštini opštini Ivanjici. A uradili smo, recimo, organizovali se da ovaj, jednom odlučimo da ovaj asfalt napravimo, asfaltni put. Ja i u tome smo uspeli. I mogu da ti kažem da mi je ovo jedan od najsrećnijih dana u životu. Da, posle toliko vremena da tek sad, recimo, dođem u situaciju da dobijem asfalt na ovako lepom ovaj mesto. Pa ukupne vrednosti možda negde ne mogu da budem precizan, oko ovaj 10 miliona dinara, a negde dužina je negde oko 1800 metara. To što mi sad trenutno radimo. Od 50 evra do 2800 evra po nekom domaćinstvu, recimo. Ali u proseku su to ljudi davali koliko? Pa negde, recimo, od 1000 do 1500 evra, to su ljudi koji su nosili ovaj teret, recimo, ceo. Ovde su se odazvali i oni ljudi koji sad trenutno ne žive, ali imaju imanje, imaju veze s ovim. Svi su se odazvali bez jedne jedine reči. Neverovatno je da nam se odazvalo, 55 ljudi je dalo pare. Mi smo dobili na naš jedan dinar, mi smo dobili 3 dinara još od opštine. Tako da smo ovo napravili, hvala njima. Stvarno su ljudi izašli u susret i ovi ljudi iz puteva, to su stvarno divni ljudi koji su stvarno napravili posao neverovatan. Mogu da ti kažem da ni blizu nisam očekivao ovako nešto. Ja sam sad prolazio, ovo je stvarno džada, što bi naš stari narod rekao. Pa valjda smo i zaslužili. Boga mi jeste, vi ste vredni ljudi šumama ovde. Pa da, ti znaš mene odavno. I pošteni. Jeste, sigurno. Hvala ti, moj druže, i sa srećom da ti bude ovaj asfalt. Hvala i vama. Da koristiš 50 godina. Pa ja se nadam, neka koriste naši mlađe, za njih smo više i to se trudili da uradimo, nego za nas. U naselju Šume planirano je da se asfaltira 2 km puta. Podsećamo, Dragićevići dobijaju 1,4 km, dok Milutinovići dobijaju 600 metara asfaltnog puta.